Mene ne zanima šta si po zanimanju. Ja želim da znam za čime čezneš i da li smiješ da se upustiš u avanturu snova i ostvariš čežnju svog srca. Ne zanima me koliko ti je godina. Ja hoću da znam da li si spreman da deluješ kao budala zbog ljubavi i zbog ostvarenja tvojih sopstvenih snova za avanturu života. Zaista me ne zanima koje planete stoje u kvadratu sa tvojim mesecom. Ja želim da znam da li si dotakao centar svoje sopstvene patnje i da li si se izdajstvom života otvorio ili još više otvrdnuo i još više se zatvorio iz straha da ne dozvoliš još jednu bol i razočaranje. Ja želim da znam možeš li izdržati bol, moju ili tvoju sopstvenu, a da je ne prikrivaš, umanjuješ ili pokušavaš da je zalečiš. Ja hoću da znam možeš li da uživaš u radosti, mojoj ili tvojoj. Da li si spreman da igraš sa mnom kao divljak do ekstaze, ispunjen njome do vrhova prstiju, a da nas pritom ne opominješ da treba da pazimo i da budemo realni, ili da nas podsjećaš na našu ljudsku ograničenost. I zaista mi je svejedno da li je priča koju mi pričaš istinita ili ne. Ja hoću da znam da li možeš da izneveriš drugog, da bi sebi ostao veran. Da li možeš da podneseš optužbe izdajništva, a da pritom ne izdaš svoju sopstvenu dušu. Ja hoću da znam možeš li da budeš veran i time i poverljiv. Ja želim da znam da li si u stanju da vidiš lepotu i onda kad ona svakodnevno i ne izgleda lepa, i da li si u stanju da u njoj spoznaš svoje sopstveno poreklo. Ja hoću da znam možeš li da živiš i sa neuspesima, mojim ili tvojim sopstvenim. I uprkos svemu staneš na obalu jezera i gledajući srebrni mesec vikneš Ura! Mene ne zanima gde živiš i koliko novca imaš. Ja hoću da znam da li nakon noći tuge i očaja možeš ujutru da ustaneš, iscrpljen, iznemogao i staraš se o deci, onako kao što treba. Svejedno mi je ko si i odakle si došao. Ja hoću da znam da li si spreman da u sred plamena stojiš uz mene, bez ustupka i predomišljanja. Svejedno mi je gde ili šta i kod koga si studirao. Ja hoću da znam da li možeš biti sam sa sobom i da li u praznim trenucima zaista voliš da ostaneš sam sa sobom.